Na pitanje da prokomentariše ponašanje australijskih vlasti prema teniseru Novaku Đokoviću, koji je deportovan iz te zemlje zbog nepoštovanja mera protiv epidemije koronavirusa, Kon je rekao da nije baš u duhu međunarodnog zdravstvenog pravilnika to što ga nisu pustili u Australiju. Što se vakcinacije tiče, ostajem na tome. Jasno je šta ja mislim, poštujem šta on misli. Ne razumem na koji način je mogao da bude javna zdravstvena opasnost. Jasno mi je šta se desilo, ali to što se desilo po meni nije prihvatljivo, rekao je Kon, ne objašnjavajući šta je po tim mislio. Kon je dodao da se zalaže za obaveznu vakcinaciju koja bi se odnosila na zdravstvene radnike i određene profesije koje obavljaju kontakt sa ljudima da ne bi oni zaražavali svoje pacijente. I dodao, kod nas je rečeno da je protivustavno da je obavezna vakcinacija za sve. Na neki način ostalo je to nerazjašnjena tema, rekao je Kon i dodao da će četvrta doza vakcine biti ograničena, prenose agencije.